Ninjutsu klub Buđinkan Leskovac organizuje drugi po redu potpuno besplatni seminar Samoodbrana za školarce. Seminar će biti održan u nedelju 13. maja u prostorijama sale MMA Gym u ulici Kralja Petra broj 13 u Leskovcu i to od 12 do 15 časova. Ovo je drugi seminar ovakvog tipa po redu nakon veoma uspešnog održanog prošle godine u organizaciji Ninjutsu kluba Buđinkan Leskovac, kome je prisustvovalo oko 60 dece različitog uzrasta. Cilj seminara je edukacija dece, devojčica i dečaka uzrasta od 7 do 14 godina o kontroli nasilja i suzbijanju nasilničkog ponašanja i zastrašivanja unutar škole i van nje. Seminaru inače mogu da prisustvuju zainteresovani roditelji učesnika. Biće obrađene 3 tematske jedinice: psihološko zastrašivanje i neophodna odbrana od njega, fizičko nasilje, uspešna kontrola nasilnika u samoodbrani, kao i tehnike samoodbrane i javno obraćanje prilikom slučajeva nasilja. Tehnike samoodbrane koje će se podučavati na seminaru su isključivo tehnike suzbijanja nasilja, tehnike bez udaraca čije primjena ne nanosi trajne povrede. Cilj navedenih tehnika je obuzdati nivo nasilja kod napadača sa uspostavljanjem kontrole na zemlji, kazao je glavni instruktor seminara i sertifikovani ninjutsu instruktor Vladimir Stevanović. To je seminar koji je namenjen borbi protiv vršnjačkog nasilja. Znači, prošle godine je bio jako interesantan lep seminar, bilo je ukupno oko 60 učesnika. Pozivam svu decu zajedno sa roditeljima, mogu i roditelji da dođu uzrasta od 7 do 14 godina, znači 1. do 8. razred, da dođu da se informišu o načinima sprečavanja nasilništva u školi, maltretiranja, generalno počev od verbalnog zlostavljanja pa do fizičkog. Znači, seminar organizuje Ninjutsu klub Buđinkan Leskovac, ja sam glavni instruktor Vladimir Stevanović i kažem, prolazimo 3 nivoa na seminaru. Prvo je verbalno suprotstavljanje, drugo je javljanje autoriteta, obaveštavanje autoriteta i treći je neki fizički načini samoodbrane koji su nenasilni, znači koji ne mogu da se, jako neke bezbedne metode oslobađanja od nekih hvatova, nekih zahvata i tako, jako interesantno. Prilagođeno je baš deci i to je neki međunarodni program koji je jako uspešan u inostranstvu. Ja sam to preuzeo, malo modifikovao od strane našeg kluba, tako da eto, pozivam, potpuno je besplatan seminar, pozivam svu decu i roditelje da nas posete. Ovaj seminar je potpuno besplatan i otvoren je za svu decu od 7 do 14 godina koji žele da nauče osnove samoodbrane. Od opreme je, kako kažu, potrebno poneti trenerici i majicu jer se trenira na strunjačama, a sve informacije mogu se dobiti na telefon 064 3824 770.